Bila sam se jedno vreme povukla, nije me bilo i nekako je ta pauza, ispalo da je veća pauza nego što sam ja možda i planirala, ali eto, vratila sam se i nekako, eto, tu sam, ono, promovišla sam nešto novo i nekako sam, ono, tamo gde sam stala, nastavila sam i to je to. Ko je bio glavni inicijator ovog projekta, svih ovih novih pesama, ko je dao najveći vetar u leđa? Pa moja izdavačka kuća, nova izdavačka kuća Triple M, koja se nalazi u Švajcarskoj, ja ih ovim putem pozdravljam zaista. Prezadovoljna sam, znači, celom ekipom, njihovim tretmanom, uopšte svime. Znači, čelnik te izdavačke kuće, da tako nazovem, je onako mi je baš dao vetar u leđa, dao mi jednu veliku podršku. Nekako me je shvatio na taj pravi način, onako kako je meni bilo potrebno, kako sam ja želela. I nekako je pratio te moje želje i onda smo došli do te saradnje i do ovih pesama koje sam snimila i vidim da su oni jako zadovoljni. Ja sam prezadovoljna, znači nisam zadovoljna, nego sam bukvalno prezadovoljna svime. Kažete, nova stara Elma. Da li su i novi stari saradnici ili? Pa jeste, znači neki su stari saradnici, neki su novi. Aleksandar Marijan kao tekstopisac, Dragan Strelić kao tekstopisac, Marko Drežnjak kao aranžer. Biće tu i Dejan Kostić, o tom potom kad krene pesma, reklamirat ćemo sve pesmu po pesmu, naravno. Biće dosta i novih saradnika, zadržala sam i neke stare. I nekako smo napravili neku kombinaciju koja vidim da je pobjednička. To smo hteli. Jel da? Da.